subotu 26. novembra održat će svečani godišnji koncert u Sava centru i na taj način proslavit će svoj 72. rođendan. Šta su oni sve to spremili za beogradsku publiku, to će vam reći zamenik umetničkog direktora ansambla narodnih igara i pesama, Dobrosav Gročić. Dobro jutro i dobrodošli. I sa nama je Tamara Kovačević, ona je solo pevač i član Narodnog orkestra Lole. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Velika, da vam kažem, vama je svaki jubilej velika manifestacija i veliki događaj. Jel ste vi na to i navikli nekako? Pa znate kako, svake godine mi to organizujemo, to je postalo i tradicija, tako i ove godine. Svi što ove godine je malo onako, da kažem, i tužan i specifičan povod, zašto prošle godine naš član, inače član orkestra, Ivan Dečko, koji je završavao arhitekturu, svirao svidovačke instrumente na stradu saobraćaja nesreće i ovaj koncert je posvećen prvenstveno njemu. Jest upak, ono je to sve u našu proslavu, ali smo odlučili se setimo i njega, jer stvarno on to zaslužuje sa svojim radom, sa svojim ponašanjem, sa svima onom što on predstavlja. I zato se tako koncert i zove Kako se piše reč ljubav. Bukvalno zbog toga imam i čak informaciju da umetnički direktor orkestra sprema sledeće godine samo orkestarski onako koncert, baš posvećen direktno njemu, jer stvarno dečko mnogo značio. Jeste, to slavimo, ovo je malo tužno, ali mislim da je vredno pomene. Ali je u čast. U čast, mislim, stvarno, za takvog momka vredelo je to uraditi. Pa verujem, da, ali kada se uopšte priča o kulturno-umetničkim društvima, pogotovo o vašem kulturno-umetničkom društvu, onda se zna da je to pravi spektakl. Danas se reč spektakl upotrebljava kada imate mnogo ljudi na bini, što vi uvek imate, dakle, od muzičara, pevača, plesača, igrača, dakle, to je cifra od koliko ljudi na mini Sava centru? Otprilike 300 učesnika, plus minus, mislim, naravno 20-ak, ali mislim da je to sigurno toliki broj. Pa normalno, znate šta, mi smo velika institucija, tu imamo, kao što znate... Koliko imate članova inače? Pa trenutno negde, a kad bi sve sabrali, oko 500-600, folklor, hor, teatar, orkestar, jedan orkestar, drugi kamerni orkestar i tako dalje. To uključuje i one pripremne sekcije, počeo od male školice folklora, gde su ono dečica 7, 8, 9, 10 godina, pa preko pionira, omladinaca, do izvođačkog prvog ansambla, isto hor ima pripremni, pa prvi hor, orkestar pripremni, pa prvi orkestar. Svaka grupa i teatar ima isto pripremnu grupicu, dečicu koju uče da glume, i plus, znači ovo izvođački. I da će to sve kad napravite, vi morate svakom da date po neku minutažu da bi se mi predstavili, jer kažem, velika institucija, folklorni ansambl, orkestar, narodni, tamburaški orkestar, Lola klasik, ozbiljna muzika, hor i teatr. Čekajte, kad kažete 500, onda mislite na 500 profesionalnih članova? Ili sve ukupno? Pa pasite, profesionalni, mi smo amateri, realno. Mislim, mi smo profesionalci, ali se trudimo da budemo što više i što bliže tim profesionalcima, mislim, na koliko god je to moguće. A ko su ti profesionalci? Kolo. Zna se ko je kolo, ko je... Dobro, dobro. To se ograđujemo, mislim. Ne mešate se, dobro. Ne, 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 to su profesionalci. E sad, naša je prednost što umetnički direktor Lole, Velimir Agovski, ujedno i šef ansambla Kolo. Pa je to, i dosta igrača kola su članovi, bivši članovi Lole. Znate, tako da je to usko povezano. Stari, kad neko avanzuje, on ide u kolo, je li tako? Pa, kada pokuša, znate, ode na audiciju, pa prođe, ne prođe. Mislim, to je još se vuče, tako se izrazim, od pokojne Olge Skovran, pa Dragomira Vukovića Kljace, pa sad Velimir Agovski, sve to tako traje još od davnih vremena. Dobro, ali to je mnogo lepo, to što ste vi rekli. Tamara, koliko dugo ste vi član kulturno-umetničkog društva Lola? Ja sam član Kuda Lola već 2 godine. Već. Pošto je jako brzo prošlo. Sviram violinu u Narodnom orkestru, a pored toga što sviram violinu, bavim se i tradicionalnim narodnim pevanjem. Dobro, a pored, kad kažeš pored toga što sviram violinu, onda nekako se stiče utisak da ti je violina u stvari nešto što je primarno u kulturno-umetničkom društvu. Studije su primarne. A studije su primarne. Početak su studije primarne. Da, studiram etnomuzikologiju na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Tek prva godina. Tek prva godina, dobro. Ali verujem da iskustvo koje stičeš u Loli će ti biti... Naravno, naravno. ...od velikog značaja, da, na fakultetu. Dakle, u subotu uveče, šta je plan? Da se peva šta?
U subotu uveče se ne peva, predstavljam se samo sa orkestrom, ali eto, u budućnosti biće sigurno i pevanja. Biće, jel da? Naravno. Dobra, kako se odlučuje to ko će pevati, ko neće pevati? Mislim, kada te budu čuli naši gledaoci ovoga jutra, biće im potpuno neverovatno da ti nisi jedan od pevača. Pa to je sve bilo sticajem okolnosti. Ja kada sam došla u Lolu, prvenstveno sam došla da bih svirala, međutim, kada je šef orkestra čuo da ja znam lepo da pevam, onda je odlučio da sa mnom počne da radi i pevanje. Tako da u narednom nekom periodu spremamo i neke aranžmane i snimanje pesama, tako da biće svačega zanimljivog. Dobro, šta je cilj? Šta je tvoja velika želja? Gde vidiš sebe za 5 godina, po završetku studija? Pa eto, za početak da završim studije, a potom možda da postanem solista i da pokušam da očuvam našu tradicionalnu muziku i prvenstveno u pevanju. To je neki moj cilj. Pošto u današnjem periodu jako malo ljudi se brine o tradiciji, a iskreno ja bih želela da sačuvam tradicionalnu muziku baš onako kakva je u pravom duhu. Da. Pošto u današnje vreme je postala stilizovana i više se ne izvodi baš onom izvornom duhu kao što se nekad izvodilo. Šta je to što bi trebalo da se izvodi, a ne izvodi se? Dakle, koje su to numere? Koje su to pesme koje smo potpuno zaboravili? Pa prvenstveno to su pesme koje su se pevale još od davnina. U današnje vreme su one prerađene, ubačene su u razne neke aranžmane, drugačije i niko se ne drži baš tog izvornog duha. E se to tebi dopada ili? Pa znate kako, s obzirom da se razvijamo i da muzika se takođe razvija, mislim da je to sasvim normalno, ali opet ne treba zaboraviti ni pravu tradicionalnu muziku. Pa da, slažem se. Ne? Vrlo pametno. Pa vrlo pametno i vrlo lepo. Čas. Dakle, sve počinje 26. novembra, da. U koliko sati? Pa 26. novembra u 20 časova, kao i svaki put Sava centar. Traje pa do 2 sata, sat i po do 2. Znate kako, nekad publika traži bis, pa to malo prolongira, pa jedan poklon, drugi poklon, pa promene, ali vremenski tajming bi trebao da bude sat i po. E sad, obično je tako, ali uvijek se malo prolongira. Mnogo vam hvala što sam došao ovoga jutra. Jel mogu ja da zamolim za jednu tu numeru, da čujemo kako to zvuči u tvom izvođenju? Naravno. Ajde, izvoli. Pa možeš, da, odatle, da. Mislim, ako hoćeš, možeš i na vinu. Meni je sasvim sve jedno. E, pa ako ti je sve jedno, onda biraj. Vaše peo ti ali ograđujem. Možeš i da ustaneš. Da. Da li znadeš sunce milo, gde mi draga hladuje, kojoj usne rashlađuje, kosu mladoj miluje, pokaži mi staze njene, prolaze skrivene, da je nađem i da pitam da li misli na mene. Pokaži mi staze njene, prolaze skrivene, da je nađem i da pitam da li misli na mene. Sanjao sam da je draga žito svoje požnjela i umorna pokraj vrela, kosu svoju rasplela, stajala je, gledala me, sebi me je zvala, divlje ruže nabrala je, najlepšu mi dala. Stajala je, gledala me, se
bi me je zvala, divlje ruže nabrala je, najlepšu mi dala. Pa zamislite da je ovde bilo i muzike, pa to... Meni je lepše ovako a kapelo. Mislim, lepše, ja da. Samo još nešto, odonovi smo dva puta po dve karte, znači za gledalce koji se javi. A inače, ovu pesmu, ako niste znali, napisao Petar Joksimović, kad imao 12 godina. Nisam, 12 godina. I sad zamislite kakve su reči, svaka čast. Fantastično. Znači, Tamara je osvojila u Zakopanima u Poljskoj treće mesto za izvorno pevanje. Onako ne pripremljeno, pa mogli bi da pevamo ajmo, pa treće mesto. Zamislite, a da je bilo ovako pripremljeno, ne sam siguran za nagradu. Hvala mnogo na gostovanju. Molim, hvala vama. 363-452 je broj našeg telefona. Dakle, prva dva gledalca koja se budu javila dobit će po dve karte za koncert kulturno-umetničkog društva Lola 26. novembra. Kažu da ništa nije nemoguće napraviti i makoliko na prvi pogled besmisleno potpuno izgledalo, pokazuje primjer dvojca Amerikanaca koji su posle mnogo muka i truda uspeli da konstruišu automobil koji je ujedno i džakuzi. Dvojica prijatelja Phil Vicker i Duncan Forrester su pre 20 godina odlučili da Chevrolet Malibu iz 1982. godine pretvore u pokretnu katu. Sa drugova, tada studenti McMaster univerziteta, uspeli su da sklepaju čudno vozilo, ali se pre svega zbog nedostatka novca ispostavilo da njihova konstrukcija ne funkcioniše baš najbolje i da propušta vodu. Dosta godina kasnije rešili su da ponovo pokušaju, ali poučeni lošim iskustvom, prvo su dobrovoljnim prilozima preko interneta sakupili dovoljno sredstava, a onda su izabrali odgovarajući model za prepravku. Izbor je pao na Cadillac iz 1969. godine, koji je zbog veličine kabine i snage motora bio pogodan za transformaciju u pokretni džakuzi. Najvažniji deo bila je naravno kabina, koja je napravljena od fiberglasa kako ne bi propuštala vodu. Instalirani su grejači vode, a u motor su ugrađene dodatne pumpe za vodu, a bilo je potrebno i ojačati amortizere kako bi mogli da izdrže automobil napunjen vodom. Naravno, umjesto papučica za gas i kočnicu pored volana su ugrađene i komande kao na čamcu. Od samog početka nismo bili sigurni da ćemo uspjeti, ali mi je drago da jesmo. Također, lepo smo se družili i zabavljali dok smo našu ideju sproveli u delo. Tako je originalna zamisao posle mnogo muka i truda sprovedeno u delo, a ponosni vlasnici neobičnog vozila svoje čedo nazivaju najbržim džakuzijem na svetu. Mirela Živković, Televizija Pink.